Rano jutros, kada su svi zadrugari zaspali, Miljana Kulić je otišla do ekonomskog dvorišta i prvo probala da otvori kapiju. Kada je to nije uspelo, Kulićeva je krenula da tumara po dvorištu, a zatim probala da se popne na krov. Međutim, nije uspela ni u tome. Miljana je potom otišla do drugih vrata, ali je videla da ni sa njima ne može ništa da uradi. Kulićeva je potom otišla do vrata svog nekadašnjeg apartmana, ali je i on bio zaključan. Na kraju otišla do glavne kapije, a kada joj ni to nije uspelo, došla je do prozora koji je nedavno slomila Tarasimov i počela da lupa. Na kraju, Miljana je otišla do dnevne sobe i legla na garnituru.